Evanđelje po Luki, 9. glava. Apostolska misija Irodova strepnja. A dvanaestoricu sazva i dade im moć i vlast nad svim demonima i da leče bolesti. I posla ih da propovedaju carstvo Božije i da leče bolesnike. I reče im, ništa ne uzimajte na put, ni štapa, ni torbe, ni hleba, ni novca, niti treba da imate dve haljine. Ako pak uđete u koju kuću, onda ostajte i odande izlazite. I koji god vas ne prime, iziđite iz ovoga grada, otresite prašinu sa svojih nogu za svedočanstvo protiv njih. Tada su otišli i išli po selima propovedajući evanđelje i lečeći svuda. A Irod, četvorovlasnik, je čuo sve šta se događa i bio je u velikoj neprilici, jer su neki govorili da je Jovan vaskrsao iz mrtvih, a drugi da se pojavio Ilija, treći pak da je ustao neki od starih proroka. Irod reče, Jovanu sam ja odsekao glavu, ali ko je ovaj o kome slušam takve stvari? I tražio je da ga vidi. Isus hrani narod. A kad su se apostoli vratili, ispričaše mu sve šta su učinili. I uze ih sa sobom, pa se povuče u samoću prema gradu zvanom Vicajda. Ali je narod to saznao i pošao za njim. I on ih primi i govoraše im o carstvu Božijem i isceljivao je one kojima je lečenje bilo potrebno. A dan poče naginjati. Dvanaestorica tada pristupiše i rekoše mu, otpusti narod, neka idu u okolna sela i zaseoke, da nađu svratište i hranu, jer smo ovde u pustom kraju. A on im pak reče, pa dajte im vi da jedu. Ali oni rekoše, nemamo više od 5 hlebova i 2 ribe. Možda da mi idemo i kupimo hranu za sav ovaj narod. A bilo je oko 5000 ljudi. I reče svojim učenicima, posadite ih u grupe po 50. I postupiše tako, te posadiše sve. On pak uze onih 5 hlebova i 2 ribe, pogleda na nebo, blagoslovi ih i izlomi i davaše ih učenicima da iznesu pred narod. I jedoše svi i nasitiše se, te podigoše 12 kotarica preostalog komađa. Petrovo ispovedanje, Isus predskazuje svoju smrt i vaskrsenje. I kad se jednom sam molio Bogu, a učenici bili s njim, upita ih, šta kaže narod, ko sam ja? Oni pak odgovoriše, jedni kažu Jovan Krstitelj, drugi Ilija, a treći da je vaskrsao neki od starih proroka. Tada im reče, a šta vi kažete, ko sam ja? Na to Petar odgovori, Hristos Božiji. A on im zapreti i zapovedi da to nikome ne kazuju, dodajući da sin čoveči treba mnogo da pretrpi, da bude odbačen od starešina i prvosveštenika i književnika, da bude ubijen i da vaskrsne treći dan. I svima je govorio, ako ko hoće da ide za mnom, neka se odrekne samoga sebe i uzme svoj krst svaki dan, pa neka ide za mnom. Jer ko hoće da spase svoj život, izgubit će ga. Ako izgubi svoj život radi mene, taj će ga spasti. Jer kakvu korist ima čovek da zadobije sav svet, a samoga sebe upropasti ili ošteti? Ko se naime postidi mene i mojih reči, toga će se postideti i sin čoveči kada dođe u svojoj slavi,
u slavi Oca i svetih anđela. A vama u istinu kažem, ima nekih među ovima što stoje ovde, koji neće okusiti smrti dok ne vide carstvo Božije. Preobraženje. A oko 8 dana posle ove besede uze Petra, Jovana i Jakova, pa se pope na goru da se pomoli. I dok se molio, njegovo lice se izmeni, a njegovo odelo posta belo i sjajno. I gle, dva čoveka su razgovarala s njim. To su bili Mojsije i Ilija, koji se pokazaše u slavi i govorahu o njegovoj smrti, koju je imao da podnese u Jerusalimu. Međutim, Petra i njegove drugove je savladao san. A kad su se probudili, videše njegovu slavu i dva čoveka koji su stajali s njim. I kad su se oni odvajali od njega, Petar reče Isusu, Učitelju, dobro je da smo ovde, da načinimo tri senice, jednu tebi, jednu Mojsiji i jednu Iliji, ne znajući što govori. I dok je on to govorio, dođe oblak i zakloni ih i uplašiše se kad uđoše u oblak. A iz oblaka dođe glas koji je govorio, ovo je moj izabrani sin, njega slušajte. I kad je glas odjeknuo, Isus se nađe sam. Oni su pak oćutali i tih dana nisu javljali nikome ništa od onoga što su vidjeli. Isceljenje padavičara. A kad su sljedećeg dana sišli sa gore, mnogi narod mu iziđe u susret. I gle, jedan čovjek iz naroda povika, Učitelju, molim te, pogledaj na moga sina, jer mi je jedinac. Vidi, hvata ga duh, te iznenada viče i rastrže ga tako da baca penu i satirući ga jedva odlazi od njega. I zamolio sam tvoje učenike da ga isteraju, ali nisu mogli. Isus pak odgovori i reče, O neverni i naopaki naroštaju, dokle ću biti s vama i dokle ću vas podnositi? Dovedi svoga sina ovamo. I dok mu je prilazio, obori ga demon i rastrza. Ali Isus zapreti nečistom duhu, te izleči dečaka i dade ga njegovom ocu. Isus ponovo predskazuje svoju smrt, pouka apostola, zahtevi apostolstva. I svi su se divili Božjoj veličini. A dok su se svi čudili svemu što je činio, on reče svojim učenicima, Stavite ove reči u svoje uši, jer će sin čoveči biti predan u ljudske ruke. Ali oni nisu razumeli ove reči i bila je skrivena od njih da nisu mogli da je shvate, a bojali su se ga pitati za ovu reč. I počeše razmišljati u sebi ko bi bio najveći među njima. A Isus, znajući pomisao njihovih srca, uze jedno dete, stavi ga kraj sebe i reče im, Ko primi ovo dete u moje ime, mene prima, a ko mene primi, prima onoga koji je mene poslao, jer ko je najmanji među svima vama, taj je najveći. Na to progovori Jovan i reče, Učitelju, vidjeli smo jednoga koji u tvoje ime izgoni demone i mi smo mu branili, zato što ne ide s nama. Isus mu pak reče, Ne branite, jer ko nije protiv vas, za vas je. A kad je došlo vreme da se vaznese na nebo, odluči da ide u Jerusalim, te posla glasnike pred sobom. Oni odoše i uđuše u jedno samarijsko selo da mu pripreme. Ali ga nisu primili, zato što se uputio u Jerusalim. Kada su to vidjeli, učenici Jakov i Jovan rekoše, Gospode, hoćeš li da kažemo da siđe ogaj s neba i da ih uništi?
a on se okrenu i ukori ih, rekavši, ne znate kakvog ste duha, sin čoveči nije došao da uništi ljudski život, nego da ih spase. I odoše u drugo selo. I dok su išli putem, neko mu reče, ići ću s tobom kud god ti pođeš. Isus mu pak reče, lisice imaju jame i ptice nebeske gnezda, a sin čoveči nema gde nasloniti glavu. A jednom drugom reče, hajde za mnom. Ali on reče, gospode, dozvoli mi da prvo odem i sahranim svoga oca. Reče mu, ostavi mrtve, neka sahranjuju svoje mrtvace, a ti idi i objavljuj carstvo Božije. A reče i treći, ja ću za tobom, gospode, ali mi prvo dozvoli da se oprostim sa svojim domaćima. Isus mu pak reče, za carstvo Božje nije niko ko stavi svoju ruku na plug pa se osvrće natrag.